Krenuo sam. Ajde. Samo prati. Gdje je dama? Pa tu. Jesi siguran, nije tu možda? Da, nije tu možda. Čekaj, gledaj. Aj ja, nek samo govori. A Pašić. Ja sam počeo. Pašić. Aj pusti Pašića. Pazi. Ovo sad uradim. Gdje? Ako je pratio? Ovdje. Dobro, ovdje je bilo, pazi. Ja bio pravo, Pašić ali je nema bio veze. pravo. I ja nek samo govori. Ajde, baš sam. Ovog puta dodam treću desetku, okej? Drugu desetku, treću. Dobro, da. Drugu, daj. Ajde, ovo neko da ruku. Pazi, evo Pašić, pazi. Ja mu dam ovo, vidiš? Sad pratite damu opet samo. Gledaj, samo prati damu. Gdje je dama? Moja ruci. Sigurni si? Da, Moja ruci. kod Pašića u ruci, pazi. Gledaj, ovo je bilo malo Ovo je bilo, kako se zove, malo teže, ali pogledaj. Ja ću vas naučiti kako to raditi, vidi. Samo gledajte damu sada. Okej, pazi. Gdje je dama? Moja ruci. Nije to ruci, kod dama. Jura, ja sam gledam. Asi mi pravo. Gledaj. Čekaj samo, sad damu stavljam u džep, pošto vidim da je teže malo ovako. Gledaj sad. Fore, imam dve desetke, ali pazi. Uzmu da ovdje. Tamo i tamo. Viš, dama se stvori kod njih sad. Gledaj, što znači da je u mom džepu Druga desetka, da. Nego pazi. Fore u tome što... Daj samo ovako krenuti malo. Što ako ti dam ovu faks, jebo sam, dobro, nema veze. Čekaj, kako on ide sad odavde? Čekaj, malo sam se zajebao. Čekaj, metim odavde. Koju kartu imaš? Da. Ne, da se kartu imaš. Gledaj, dam je sve vreme u mom džepu, okej? Stvarno. Ali pazi sad. Kad ti dam ovu kartu, ovu stavim u džep, okej? Koja je karta? Pa 10, kao bit će dama sada. Dobro, pogledaj. A fora je, pazi, fora je ako ja hoću da pobediš, razumeš, ti ćeš da pobediš, pošto ja mogu da pretvorim i ovu istu damu, vidiš? A ja hoću da ti izgubiš, ti ćeš da izgubiš, pošto i ovo isto mogu da pretvorim u damu, da imam 3 dame.